Dobro jutro još jednom, a dobro jutro i mojim dragim damama u studiju. Imam čast ovoga puta da budem sa tri izuzetne dame u svom poslu, mogu reći najbolje. Ne znam da krenemo od Tatjane Olović. Dobro jutro, dobro nam došli. Verujem da vam nije vam valjda bilo toliko teško da ustanete subotu jutro. Pa nije, obzirom da na fakultetu sutra su ispiti već od 9 sati, tako da pa znači ima i ovi koji su teži slučajevi od mene ujutru rano. Tako da sam utrenirana. Naravno, mi umetnici ne volimo baš uvek rane sate, pošto imamo do kasno obaveze, ali trening je trening. Ali inspiracija radi u nekim satima kada je mirno. Hoćeš, nećeš, naviješ se. Maja Raković, dobro jutro. Dobro nam došli. Naksi radio organizuje i ove godine Naksi zvezdu, odnosno Naksi zvezde koje su dobile izuzetne nagrade i priznanje od strane naših slušalaca i pa da kažem pratioca muzike. Jeste, to je onako jedna velika zaista akcija u kojoj učestvuju svi naši slušalci. Mesec dana su glasali za svoje pevače, pesme koje najviše vole, koncerte koje najviše vole i juče u oko 9 sati objavili smo pobednike. Danas premijerno, znači dobijamo sve informacije javno. Ispričat ću tačno. Odlično. I da se radujemo zajedno. I naša draga Ivana Stanković koja će nam ovoga puta pričati o nekim lepim stvarima na koji način možemo da uživamo. Svetski dan wellnessa je vrlo uskoro. Wellness podrazumeva i banju i wellness centar. Sve što je lepo. A i sve ono što nam donosi zdravlje našem telu i o čemu ćemo da uživamo. Slovenija do duše prednjači. Nisu banje, to su njihove terme. Ali imamo i mi naše banje koje ljudi nepravedno zapostavljaju, moraš priznati, zar ne? Pa to je tačno, ali nekako nam je uvek privlačenje da vidimo šta je u tuđem dvorištu. Šta je, pa jest. To ti je. Radoznalost je ubila mačku, nas još nije, držimo se čvrsto i oprezno. Tatjana, sećanje na Che Guevaru je nešto što nas očekuje vrlo uskoro. Pa jeste, to je zapravo jedna kulturna manifestacija koju će otvoriti kubanski ambasador ovde u Beogradu, Gustavo Trista del Todo i naravno uz prisustvu ambasadorke Bolivarske republike Venecuele, doktorke Dija Nader, u Centru za kulturu Vlada Divljan. Ja sam naime došla u ime svih onih koji vole Kubu, koji su članovi društva srpsko-kubanskog, a ima nas dosta. A i koji nisu članovi naše zemlje, izuzetno cene tu zemlju, da. Pa ja sam preko 20 godina njihov član i aktivista i na mnogim tim kulturnim manifestacijama za Kubu sam učestvovala. Naime, živela sam 2 godine u Centralnoj Americi, ne baš na Kubi, nego u Santo Domingu, tako da poznajem, da kažem, tu teritoriju Karibe. Koliko je lepo i koliko nam je nedostižno. Da, koliko je lepo, ali moram da kažem da često, pošto američki gosti dosta dolaze za Dominikanu, naravno i sad i evropski, ali ja ako sam stigla 3-4 puta na plažu, jer sam bila angažovana preko naše države za koncert majstora njihovog simfonijskog orkestra i predavača na njihovom konzervatorijumu, imala i privatnu školu i gostovala po celoj Južnoj Americi kao solista, tako da nisam znala gde mi je glava i kažem sad, tolike skupe pare plaćaju da dođu na plažu, ja sedim tamo i ne mogu od obaveze da stignem, da se okupam, ali eto sve ima. Okupam se u bazenu zato što mi je bliži. Eventualno, dobro, sve kuće su imale bazene, pa i moja, tako da to nije bio toliki problem, ali te divne plaže sa palmama i kokosovim orasima i za kojima uvek svi u letnjim mesecima čeznemo. Sad žalim da za te 2 godine nisam toliko koristila, ali bilo je drugih obaveza i radosti, tako da je to brzo prošlo. Kuba svakako pruža izuzetna iskustva. To svi koji su odlazili i koji su doneli utiske i uspomene, što u fizičkom smislu, što u fotografijama, što u mislima, kažu da to ne može, dok se ne doživi, ne može baš da se objasni onako kako čovjek iskusi. Naravno, pogotovo i kao turista čovjek jedan deo toga vidi, ali kad živiš 1-2 godine tamo, onda je to potpuno jedna neka treća, da kažem, dimenzija. I evo, samo bih htjela da napomenem da je to u četvrtak 14. juna u 18 časova Centar za kulturu Vlada
Divljan, jeste, to je ulica Metropolitena Petra 8, to je dakle bivši centar Palilula, sad je dobio bivši kulturni centar Palilula. Ali od kako je postao Vlade Divljan, mnogo više ima aktivnosti i ima izuzetno mnogo aktivnosti i zato bih htela gledalcima da poklonim 3 karte po 2 ulaznice. To su za ta počasna mesta ulaznice, a inače je za sve one koji vole Kubu slobodan ulaz i naravno treba doći na vreme ili rezervisati mesto ili interesovanje veliko i sala naravno ima ograničeni broj mesta. Volila bi još samo da napomenem da pored mene i moje klaviriskinje Darinke Dace Paunović učestvuje Ivana Žigon, prvakinja drame Narodnog pozorišta, zatim Alejandro Pulido, Pantović, recitator, naravno u zabavnom delu Salsa Punto orkestar i biće otvaranje izložbe Che Guevare slikarke Ljubinke Šibe, voditelj programa je Kristina Lozo, dramska umetnica. Biće tu jako zanimljivog sadržaja. Dakle, 377-8255 za vas koji biste željeli da budete na počasnim pozicijama dok pratite sve ovo što su pripremili za 14. jun u Kulturnom centru Vlade Divljan. Eto, samo još da napomenem, to je znači 90 godina od rođenja, baš 14. juna. Nažalost, Che Guevara je ubijen mlad u 39. godini, ali ostavio je za sobom decu i jedna interesantna stvar koju možda gledaoci ne znaju ili nisu pročitali. Njegova ćerka Aleida je jako volila klasičnu muziku i naučila je Che Guevaru da sluša i da zavoli klasičnu muziku, pa eto i mene otuda u tom programu. Odlično, pa svako ima neki svoj deo i neko svoje prisustvo koje opravdava. Majo, dakle, koji su to dobitnici, koga ćemo sve imati